Kako ćemo? Može. Dobrodošli u ovaj Ključ 13. Moje ime je... Marija Figuraš. Ne. A moje ime je Dejan Šimić. Ključ 13. emisija koja vam odgovara na vječno pitanje šta je to ono za ono. U epizodi broj... 15. Govorimo o... Stvar ne govorimo ničemu. Nek ćemo vam pokazati par štoseva. Demonstriramo. Demonstriramo isključivo je demonstracija. Radimo... Sa 7 alata. Tri vrste materijala, uglavnom je drvo. Uglavnom je drvo, skidanje boje. Da. Znači, problem je kako skinuti boju sa određenog materijala u određenom obliku drveta. Znači, kako to napraviti. Da li postoji nešto brže, bolje, lakše, nešto da skida. U principu vidjet ćete šta se dešava kod kojeg određenog alata. To, ujedno vas želimo pozvati da obavezno sudjelujete u našoj nagradnoj igri, velikoj nagradnoj igri, sa trikovima, cakama, forama, duminama itd. Znači, pitajte vašu rodbinu, tatu, dedu, mamu, seku, bracu, gastarbajtere, sve, uvijek neko zna neki što za komšija. Nešto. Komšija, da. Uvijek neko zna neki što za nešto, znači obavezno ih pitajte, oni će vam reći nešto što oni znaju, recimo iz svog iskustva da u određenoj situaciji bolje. Ne mora biti majstorski trik, znači možda nešto u domaćinstvu što koristite kod kuće, što je što, ako radiš ovo onda ovako i tako dalje. Znači, primamo i ove, kako se to zove, domaćinstvo, kako se to zove, domaćinstvo iz osnovne škole? Vol. Je, domaćinstvo. E, primamo i te trikove, nema problema oko toga. Znači, oni su dobri, oni isto pomažu u kući. I na kraju emisije ćemo vam pokazati šta su nagrade. Znači, šta će dobiti prva nagrada, druga, treća. Da vidite, da se isplati malo. Da se isplati malo, promučkat, uvati strinu, tetku i to, i malo je gnjaviti ove što se vratili iz Njemačka, oni znaju dobro što sve. Evo, to bi bilo to, idemo malo sad skidati boju. Snimamo, tako da možeš odmah početi. Ajde, reci tehnika broj 3. Dakle, tehnika broj 3. Metoda broj 3. Metoda. Da. PVC, nešto. Da. To je u stvari, ako se ja ne varam, tu je u PVC-u imate brusna zrnca koja su unutra unešena zajedno sa tom plastikom. I sada, vrlo zgodna stvar za profile. Znači, kao što vidite, mi ćemo vam pokazati, mi smo išli skidati sa jedne noge od stola. Išli smo onaj profil, rezbareno, ono, išli smo, ovo je u stvari najbolji alat za takve situacije. Za utore i tako. Gdje imate stvarno ono, ajmo reći, gdje se ne može doći, gdje vam neće ni brusni papir ući i tako dalje, ovo je dušu dalo. I najveća prednost kod ovoga je što će prije on nastradat nego drvo. Znači, on će vam stvarno, napravljeno je tako da se on troši, a ne drvo, tako da ćete uvijek dobiti čistu plohu i bit će vam jako dobro. Financijski, sada. Kako je ovo malo teže za naći po trgovinama, ja ovo stvarno nisam našao, ja sam inače ovo, kad je meni trebalo, ja sam to ganjao po pol Hrvatske, sam obilazio da ovo nađem. Ovo je dosta problematično za naći i malo ljudi zna da to može koristiti, zato je da je to jako dobra stvar. Ja mislim, ako se ja ne varam, da sam ja ovo plaćao oko 50 kuna po komadu. Znači imate ih, recimo ovo je uski profil, znači ima ono da bude baš za uske neke situacije i ovo je ovak malo, ajmo reći, multipraktik, široko pa... Ali može svuda. Da, ali može svuda. Može svuda. Da. I moram priznati da je odlična stvar. Evo. Zato je neke specifične. Da, specifična situacija ako imate dva prsta gore, zato. I treći bi. I treći bi. Dakle, vidjeli ste kako kolega igra bilijar, džepni. Za red. Ali ga je zavukao u rupu.